Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Jedna od najmoćnijih molitvi spasit će vas u trenutku kada vas snađe bilo kakvo zlo. Molitva časnom krstu tera sve zle sile i ima veliku snagu. Čovjeku može biti od velike koristi kada je u nevolji. Gospodu se ne treba moliti samo kada smo u velikoj nevolji. Njegovo sveto ime treba spominjati uvek i zahvaljivati mu na svemu, jer on, tvorac naš, zna najbolje šta je za nas dobro. Ovako glasi molitva časnom krstu. Slava Gospode, krstu tvome časnome. Neka vaskrsne Bog i neka se razveju neprijatelji njegovi i neka beže od lica njegova oni koji ga mrze. Neka iščeznu kao što iščezava dim, kao što se topi vosak na domaku ognja. Tako neka izginu đavoli pred licem onih koji ljube Gospoda i osenjuju se krsnim znakom i koji radosno govore. Raduj se, prečasni i životvorni krste Gospodnji, koji progoniš đavole silom raspetog na tebi Gospoda našeg Isusa Hrista, koji je sišao u pakao i satro silu đavoljsku i koji nam je darovao tebe, krst svoj časni, za proganjanje svakog protivnika. O prečasni i životvorni krste Gospodnji, pomaži mi uvek sa svetom vladarkom, djevom bogorodicom i sa svima svetima za navek. Amin. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.